Započet je najkompleksniji i najduži transport proizvodne opreme u istoriji rudarskog basena Kolubara. Rotorni bager Glodar 10, pripadajući samohodni transporter, kao i tračni transporteri sa površinskog kopa Polje D, prelaze na kop Radljevo, za koji se predviđa da će početi sa radom 1. novembra. Danas smo svedoci jedne faze. Ta faza je jedan od pretposlednjih koraka za otvaranje novog kopa Radljevo. Kop Radljevo je neko pisme, neko pametan, neko ko voli ovu državu, koncipirao 1976. godine. Nažalost, trebalo je da prođe više od 4 decenije, da se stvore politički, da se stvore finansijski uslovi za realizaciju ovog projekta. Polje Radljevo je jedan od najznačajnijih naših razvojnih planova. Početak transporta ovog bagera je nešto što smo dugo vremena planirali, na čemu smo ozbiljno radili. Ja moram da kažem da do ovog današnjeg dana ljudi koji su iza mene i ljudi koji su oko nas su radili mnogo posla. Da bi se izvršio ovako jedan kompleksan transport, bilo je neophodno uraditi puno studija, bilo je neophodno pribaviti mnogo dozvola. Da bi rudarska oprema bila transportovana trasom dužine 24 kilometra, bilo je potrebno zatvoriti prugu koja će biti vraćena u prvobitno stanje, dobiti dozvole za prelazak preko Ibarske magistrale, kao i za prolazak mašina pored i ispod dalekovoda. Mnoštvo dozvola, projekata i aktivnosti ukazalo je na značaj ove rudarske opreme za pokretanje površinskog kopa Radljevo. Ovaj glodar može da radi i na jalovini i na uglju, dakle može da proizvodi jalovinu, može da skida otkrivku i može da proizvodi ugalj. Tako da najkasnije 1. novembra, naravno uvek postoji onaj faktor vremenskih uslova, da li ćemo usporiti neki deo radova ili ne, ali 1. novembar je dan kada očekujemo da glodar počne da radi na Radljevu. Svima mnogo hvala, svima hvala na trudu, hvala na požrtvovanosti najviše, jer svi ste vi najbolji svedoci koliko je vremena, dana i meseci potrebno da bi se bilo šta uradilo kada je rudnik u pitanju, posebno kada je otvorena površinska eksploatacija u pitanju, ali ja vam se u ime svih zaposlenih u Elektroprivredi Srbije, a koji ne rade u rudniku, i u svoje lično ime zahvaljujem na svemu tome. Srećno, hvala. Milorad Grčić kao i Aleksandar Antić potvrdili su značaj ovog poduhvata za budućnost Elektroprivrede Srbije. Prema rečima ministra rudarstva i energetike, stabilnost proizvodnje u basenu Kolubara kapitalno utiče na proizvodnju električne energije u celoj Srbiji. Kada je rudarski basen Kolubara u pitanju, svi zajedno smo svedoci da se u poslednjih 5 godina veoma mnogo ulagalo, veoma mnogo radilo, i u narednih nekoliko godina čeka nas visok nivo ulaganja i mnogo, mnogo posla. Mi zajedno, svi zajedno, u jednoj ogromnoj sinergiji i Vlade Republike Srbije, Elektroprivrede Srbije i ostale energetske kompanije činimo maksimum napora da naš elektroenergetski i ukupan energetski sistem bude fleksibilan, stabilan, da se razvija i da u budućnosti ispuni sve one funkcije koje se od nas očekuju, da obezbedi jedno dugoročno snabdevanje, stabilno snabdevanje svim energentima koji će omogućiti razvoj Srbije. A Srbija se razvija, Srbiji svake godine zbog tog intenzivnog razvoja je potrebno sve više energije, i upravo iz tog razloga mi svake godine postižemo dobre rezultate koji omogućavaju da proizvodnja energije isprati taj rast i razvoj Srbije. Tako je bilo i prethodnih godina, tako je i ove godine, i želim i ovom prilikom da se zahvalim svim zaposlenima Elektroprivrede Srbije koji su od početka godine postigli dobre rezultate u proizvodnji električne energije, pre svega rudarima ovde u Kolubari i na Drvnu. Otvaranje kopa Radljevo podrazumeva početak proizvodnje otkrivke, čime se obezbeđuju nove količine uglja. O impozantnosti mašine Glodar 10 govori činjenica da je težak 1645 tona. Za njegov prolaz potrebna je širina 20 metara, dok je najudeljenija tačka na pravcu visine ove mašine 30 metara.